Zdravo, Srećkoviću. Zdravo, Vesna. Lep si. Hvala. Gospodine Timarov, dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, gospođa Vesna. Po prvi put u emisiju Balkanskom ulicom. Ja sam čekala da ti napuniš 40 godina i da postaneš zreo muškarac i zreo glumac. To si postao i pre 40. i da budeš gost u emisiji Balkanskom ulicom. A Srećković je zato što je lep, zovem po drugi put da bude gost ove emisije. To je lepo, pametno. Jesam lepo ovo da ja... Divno. Jeste. Ja sam se trudio. Dobro, ja sam 40 prešao već pre par godina, tako da imao više vremena od njega. Za koji dan ćeš koliko godina napuniti? 44. 44, ti si tek 40. Ja sam sada to okrugao. Misliš da ja treba da nešto sad znam sa 40? Ja mislim da je razmišljeno odlika mladih ljudi, ali dobro. Ja se verujem Miše Selimoviću koji, kako ono kaže, 40 mi je godina ružna doba. Ružna doba, da. Ta se muškarci onako. Ja se baš ne slažem, mislim, to je bio pametan čovjek. Pa ne, ja se, moj osjećaj je da... je muškarac sa 40 tek tamo gde treba, da je to najbolje doba, muško. Možda, ne znam kako je kod žena, ali... Pa tamo gde su žene sa 30 mentalno, tu su muškarci sa 40. Mladost je neka tama, neko traganje, neka nesigurnost, nešto svi od tebe očekuju da budeš zreo i muškarac, a to nisi u stanju, a onda sa 40 možda prođeš neke krugove, pa to dođe sve na svoje. Nekako, ja se ne bi menjao rikverc ni za 2 meseca. Ne bi? Ne, iskreno, najiskrenije. Ne bi, Srećkoviću. Ti kad si postao zreo muškarac? Ja sam, ne znam uopšte da sam stigao do te faze, ali sam shvatio kad sam dobio drugog sina sa 39, da tad sam shvatio da stiže to kao ta četvorka i onda sam rešio da ne želim da me sin zapamti kao standardnog srpskog 40-50-godišnjaka, onako, pošto već sam krenuo da ćelavim, ali bar ne moram da budem ono zadrigo, debeli, po kafanama ili na kauču sa daljincem i onda sam ubacio u petu i što se tiče posle, što se tiče sporta i što se tiče prosto neke kao ove energije i evo Srki i ja tu negde se razumemo i onda sam sreo ovog divnog muškarca, najlepšeg muškarca mog života i nas dvojica se tu negde slažemo i ta predstava koja je između ostalog i razlog što smo mi došli ovde koja se zove Kerovi koju nas dvojica igramo i jeste predstava koju možda malo neskromno, ali svakako istinito, u Beogradu možemo da igramo samo nas dvojica, jer imamo dovoljno godina i glumačke zrelosti da odradimo te glumačke zadatke, a dovoljno fizičke spremije i energije da to isteramo do kraja. To je 2 sata onako ozbiljne fizičke akcije. Tako da smo mi te 40. shvatili kao jedan pravi izazov i za sada se tom izazovu smo uspeli da stanemo na crtu. Očevi ste dečaka i ja pretpostavljam kao što mi majke ženske dece prosto kroz odrastanje svojih ćeri negde se vraćamo i na svoje lepe stvari i greške koje smo pravili nekako, da li vi kroz vaspitanje sinova prolazite i kroz svoje detinjstvo i mladost, da li znate bolje da ih vaspitavate sagledavajući sebe ili... Pa ne, ja se stvarno nadam da smo mi bolji roditelji, kao što su oni bolja deca, ja mislim da su oni neke nove generacije koje imaju mnogo bolji start inače u životu u ovom novom vremenu. I zbog nas kao roditelja i zbog toga što se i genetika, ta genetika je najveće čudo. Ti vidiš kako se rađaju novi unapređeni modeli ljudi. I to vidim ne samo kroz moje dete, nego kroz svu decu koje su godišta, ne znam, preko 2000 ili tako dalje. I to je fascinantno gledati. Naravno da sigurno podsvesno popravljamo greške naših roditelja. Nema škole za roditeljstvo, to moraš nekako sam. E sad, ko je kakav roditelj, to će, mislim da će o tome moći samo da pričaju naša deca kada odrastu i budu želeli to s nama da podele ili ne. Mislim da radimo najbolje što možemo. Meni je uživanje, sada gledam mog sina koji je sada postaje moj drugar, pošto ima 7 godina. On se je okrenuo u prvi razred. I sad ja imam sportskog druga i raznog drugara, ide da mi pokazuje po školi da vidim kako ima lepa učiteljica neka u drugom jedan. Tamo, da, onda mi govori o tome ko je gde, u kom klubu igra, sad nemaš pojma, sad je u Bayern prešao ovaj, a ovaj sudi. Ja gledam, dobro, gledamo futbol zajedno. Uživam, on se rascvetava i to je, imam svog drugara sad, nemam samo sina. Tako da, bolji su oni. Oni su, hvala Bogu, bolji od nas. Već u startu. Ti imaš dvojicu? Aleksa, bolji u tebi u mnogo stvari. Ja imam onako 21 i 4,5. Tako da sam ja uhvatio ceo range. I sad sam ja izašao, ja sam prošao tu fazu da smo drugari, sad smo već, ja sam daleko ispod njegovih interesovanja, onog starijeg, naravno sve zna bolje. I to je u redu, ja se slažem da tako treba i da bude, ali u principu ja lično sam, pogotovo dok sam bio mlađi, dok smo Marije i ja gajili ovog starijeg, Aleksu,
ja sam se lično dosta kao vraćao na to kakav sam ja bio i šta sam ja radio. Moja sreća je da je moj stari sin te neke godine krizne to, tipa od 16. do 20. 21. sad ove. I sa njim sam prošao mnogo lakše nego što je moja majka sa mnom prošla, tako da sam ja tu dosta zadovoljan. I uvek kad imam neki problem, kad me nešto iznervira kod njega, onda samo to pomislim, ok, dakle, on je mnogo, mnogo bolji nego što si ti bio, tako da... Kojim mukama se tvoja majka borila? Pa... Sa mnom se borila. Pričaj. To su više struke. Šta si hteo, nije ti se moglo? Nisam pravio, nisam bio u kriminalu, ali sam bio tako u nekim... Ja sam uvek bio tako malo van nekih standarda. Voleo sam to kao uslovno rečeno ulicu. Dakle, bio sam neko džukac. Bio sam koji igra u Kerovima, on igra ovog mešanca. Malo sam bio uličar jedno vreme, bio sam ono hipi, izgledao sam užasno čudno. Malo sam se i čudno ponašao, imao sam i čudno društvo. To ti je ostalo, 4-5 godina. Ne znam da ti to rekao. Neki ostasi su još tu. Ali sam u svakom slučaju... Mami pravi određene probleme, što nisam imao sa mojim sinom, mojim starima. Ovo je mali, vidjet ćemo. Nisam siguran da ću baš tako lako proći sa ovim mali, pošto je već sad onako ume da bude ovaj problem. Prezime Timarov, Vojvođanska. Vojvodina čista i to ne čist Novi Sad. Čist Novi Sad. Pa da, valjda me zato i Bijela uzao u Montevideo, zato što je... Moji su baš svi u Novom Sadu. Nikad nisam... Uvijek sam žalio što nemam nekog. Svi smo išli kod nekog na selo, kod neke bake, pa imaju tamo neke životinje. Ja sam baš ono Novi Sad. To su Timarov. Nemate ono Bosna, kolonizacija, ne, vekovima. Sa majčine strane ima svašta, tu je pola Balkana i šire uključeno, znaš, to je jevrijska linija, a to Sefardi, pa znaš, tu sad je cirkus Adrija, a Timarovi su da, ono. I ti jesi na Mandići od Timarovi ili si neki miks? Pa, sigurno mešavina te, ono, da, ono što su trošili Varburzi, ono, neku mešavinu i ljude i bez mešavina. I onda puta se izbaciti. Kad se reče Varburzi, kad ste zaradili za prva kola, kao poznati glumci? Kad smo se šta? Kad ste zaradili za prva kola, ono, zaradio sam, plaćen sam, evo, kupio ja sam sebi kola. Pevači to urade sa... Blago njima. Da. Blago njima. Glumci? Da, ja sam... Ja sam morao da prodam onaj moj što su i mama i tata kupili, pa da dodam nešto što sam ja malo zaradio, pa sam zaradio auto tamo neke, kad ne znam, ja neke, o majko, pa posle 2000, posle znači tek u nekoj tamo 27. ne znam. Ja nisam nešto ni žurio da vozim, ja sam tek počeo da vozim kad se ovaj moj stari sin Aleksa rodio, to je 95. Ja sam tada imao 22. Znači, malo sam možda i okasnio. I tad sam i kupio prvi, već sam nešto kao raduckao. Kupio sam Renault 4. Renault 4, jao jes. Da, Renault 4 je dosta dobro poslužio. Znači, oboriš sedište, ono, staju i kolica i kada i sve što treba. Znaš da su to lovci najviše volili taj auto? Pa da. Mogu čale to drugare, lovci kao sve može, i psi, i iza, i sve auto. Visok, mali, prti kroz sneg. Uzane gume može da izađe kroz sneg, dobro. Cipelica je bila omiljeni lovački auto. Odličan, i one kišobranči za menja. Za kapanu se uvek ima. Pa ima. Imamo mi drugare uvek. E, to je. Imaš telefon, imaš drugara. To je veliki kapital. Znaš negde nekog. Ne samo u kafani, nego to je... Kad kažeš da li je na žalost ili na sreću ili ne znam, nas su te okolnosti u kojima u ovom životu koji imaš, nemaš, imaš samo svoje vreme, nemaš jedno drugo, natrlo da onda razviješ neke druge veštine i neke druge sposobnosti, a to je da imaš prijatelja. E, to je najveći kapital u ovoj zemlji. Šta god da ti treba, da li da ti se dete bolesno ili da hoćeš u kafanu ili da ti treba da ti neko sašije neku garderobu, da ti imaš prijatelja kog ćeš da okreneš telefonom ili on ima prijatelja koga ja nemam i mi se vezujemo na nekoj ljudskoj bazi koja je zaista neprocenjiva, tako se ispostavilo kroz ceo moj život. Da piješ nešto u kafani Srećkoviću? Ja? Ti da. Ja pijem sve. Došli smo na sklizak teren. I mas. Timarov? Ja pijem sve. Timarov isto voli da se relaksira i promenio je sredstvo u poslednjih, recimo,
godinu i po dve sam ušao u rakiju. Bio sam vinopija, a sad sam otkrio da ne postoji bolje piće, ali od dobre rakije. A ti kontra sve. Obično ljudi počnu sa žestinom, pa kad dođu neke zrele godine... Ja dugo nisam pio, kao što nije dugo vozio. On se hvali kako nije dugo vozio, ja nisam uopšte pio. Ja sam bio taj dosadni, što kaže. Ja sam taj običaj koji vodi ozbiljne razgovore. Čekaj, ti si ga upoznao, naručivao sveđenu pomoranđu u kafanu. Pa, od prilike nije baš. Već je važio za nekog ko hoće uvek da popim. Da, i onda dođe kubura, znaš. Sad smo ušli u jedan lagani ritam. Teže ga je podneti, lakše ga je podneti uz tri rakije. Ja sam, ja recimo na moju sreću ne pijem kafu, recimo. Niti sam je pio ikad, jednostavno ne pijem kafu ni u kakvom obliku. Kafu hoće da te udarim. Hoće. Ne valja kafa. Kafa nije dobra za zdravlje. Ne, ne, ne. Kafu smanji. Ne. Tako da ja imam problem, recimo, kad imamo gostovanje, sad smo imali sreće, pa smo išli u isto, tamo ima dobrih travarica. Ja ne znam, ujutru, recimo, nađemo se ono oko 9, svi uzimaju kafe, ja naručim travaricu, šta ja, kad ne pijem kafu, ne pijem sokove, vodu mogu da popijem, ali šta sad? Problem je što u Srbiji nema baš travarica. Tako dobrih, vrlo retko se nađe dobra. I to uglavnom kleka neka i nešto, ali baš retko. I onda ja, ali pošto kad sam u Beogradu, to stalno je neka jurnjava, onda nemam baš vremena da ujutru kao to kafenišem, odnosno rakijašim. Ali kad smo to negde u Srbiji na gostovanju, onda imam problem šta ujutru popiti. Znaš kako kažu Teslu kad su pitali nešto oko raznih stvari njegovog neobičnog života, onda su ga pitali šta je jeo, sve ih je zanimalo. Onda je on imao neke, ne sme ovo da se jede mahunarke, te ne znam troši, ne smeš ovo, ovo, ono. Jako je birao šta jede, jako, pa za ovo, pa za ono, pa za ono. Kažu, i sad pretpostavi kažu, a alkohol? Kaže, alkohol je eliksir. Oko toga nećemo se sporiti. Ne, o mahunarka hoće da udari, nemoj kafu, nemoj, ali alkohol je... Eliksir. Direktor bolnice Laza Lazarević, kada je bio gost u ovoj emisiji, on je rekao da je alkohol najbolji anksiolitik. Kao ovo je vreme koje izaziva anksioznosti. Apsolutno. U svakom slučaju bolje nego tablete. Tu je Goran Jeftić i Panta. Vi znate otprilike šta momci vole u kafani. Šta vi da naručite nešto? Strečkoviću. Ja bi u predstavi Kerovi, koju je ona zvojica... Dobre, to sam ja teo da naručim. Ti si, ajde ti naruči. Ajde ti naravno naruči. Ima ovaj, pošto je bliže meni. Dobre. Pričao sam sa, jednom sam sedeo sa Lošom i on je rekao da je njegov najveći uspeh u stvari što je dosta njegovih pesama ušlo u kafanu. Kaže, dok ne uđeš u kafanu, pesma malta neko da se nije desa, tad ulaziš u legendu. A on kaže, ima sreće, ljudi ni ne znaju koje su sve kafanske stvari njegove, a izgledaju kao da su neke tradicionalne, nacionalne i tako dalje. Jedna od tih pesama je pesma koju ja volim iz više razloga. Podsjeća me na moju Vojvodinu u kojoj sam odrastao. Moj otac je inače, koji je bio zubar, svim onim najznačajnijim tamburašima, ciganima, radio zube. I svi su dolazili kod njega da rade zube. I zlatni. I tražili su, bio onaj i Silbaša, onaj što imao njemu, Begešar Steva i Silbaša. On je tražio dva zlatna zuba. Ovo je kaže, šta će ti dva, evo ti jedan. Oću, doktore, dva. Kaže, šta će ti dva zlatna zuba i to napred. Kaže, doktore, kad pevam Dalmaciju da cigani vidu. Kad cine, onda da ga vide kako da pokaže. E, i on je radio i Janik i Balažu i tako dalje. Ja sam odrastao uz tamburaše, dolazi se u kući, kod kuće moje da sviraju i tako dalje. I pesma koja je Lošina i Bajagina, koja je iz Novog doba, a deluje kao da je proizvedena pre 200 godina, jako me podsjeća na moju Vojvodinu, je Ravno iz serije Vratiće se rode i ušla je u kafanu i ostaće za legendu. Znate, momci, tu pesmu? Ajmo. Ravno, nigde brda sve je ravno, ravno mi je sve, jer u tvome srcu već odavno drugi stano je. Ej, kad bi znala ti, kad bi samo znala ti koliko trebaš mi. Hajde noći tiho tiše sitni tonovi, da se nikome to ne ponovi. Bruje žice srce trne, grom te pogodi, to se dogodi ili ne dogodi, a ti na pelu merio zaspi mi. Ravno, nigde brda sve je ravno, ravno mi je sve, jer u
srcu već odavno drugi stanuje. Ej, kad bi znala ti, samo kad bi znala ti koliko trebaš mi. Hvala, Vera. Pa to. Ali tek kad je Zvonko Bogdan otpevao je selo. Kao da je za njega pisano. Yes. Da, neverovatno. Ali da ti kažem, mi iz brdskih krajeva, nama je lepo ovo pesmi ravno i tako sve ravno. Ajmo malo ljudi. Da, ali ja kad vozim kroz Vojvodinu, ja se tako bojim. Ja ću 1000 puta preko Zlatibora i Durbitora onako proći one krivine, ali ja se bojim kroz ravno. Geografija, kažu. Jeste vi bojite nekada se ne zagubite u toj ravnici? Nikako, ne. Meni pa ti će se oni zagubiti, Bogdan? Ja znam di je, šta. Kako znaš? Pa kad... Šta ti orijentacija? A to? Kako? A to ti kao ptice i kako ono, kao, oni idu na njuh i na one magnetna polja zemlje. Nema. Šta on možda ima koja orijentacija? Šta je vam u Kraljevo orijentacija? Pa ja sam isto, ja kad sam ušao u Srem, kad sam se oženio, isto se mi je trebalo. Ti se oženio u Sremu, jeste. Da, što bi ti rekla, rano se oženio. Rano si se oženio, jesi se snašao tamo u Mitrovici. Pa ja mislim da jesam, jesam u principu, oni tamo, pogotovo moj pokojni tasto, oni su prosto vole ono što ja volim, vole da krkaju, da piju, da kafanu, da zapevaju, to je super. Jedino što sam ja isto, to je iz brdskih krajeva, ja sam tamo Kraljevo, Goč, Stolovi, Kopaonik, ono, ja to kad vidim tako ravno, meni to... Ono, ne uplašim se, ali mi kao odmah bi prilego. A ti ne voliš onda ni na more, jel? Pa ne, ja planinčinu volim. Evo, vidiš, a ja samo, ja kad vidim reku, meni to ništa. Meni samo more, kad to ravno. Ja more sam kao, okej, mora se na more, ali kao nije mi nekad. Čekaj, iskreno, kad je Aleksa bio mali i sada, kako se zove? Vanja. Vanja, jesi ono dobar, tad nosiš laufove, sve, igraš se. Sve i dalje to. Ili kukaš kao turista. Ceo taj krug ide ponovo. Ja znam da dete uživa, voli i onda idem i ja. Učiš da plivaš decu i to sve. 2-3 dana mi je već posle toga mora dosta. A na planini bi mogo da živim i nadam se da ću jednom i da živim. Gledam onu staru planinu, nešto mi tu njuši. A, to ti je lepo. Kad se Tugomir pojavio, ja sam sraćao u Jocinu kafanu već više od 5 godina. Ti si bio u klasi Radeta Markovića. To je čovek koji je u mojoj nekoj glavi oličenje svega što je lepo. Ja se apsolutno s tobom slažem. I erudicije, i elegancije, i otmenosti, i lepote. Nikad ga nisam upoznala, gledala sam ga u predstavama. Je takav bio stvarno. Bio je više od toga što ti misliš. Ja sam njega zvao Yoda the Master, znate, onaj Yoda iz Star Warsa. Kod njega dolaziš po sve, po znanje, po kompas, po najkvalitetnije štivo za život koje ti je potrebno. Ja sam imao veliku privilegiju da budem njegov student, pa onda kolega, a na kraju smo postali prijatelji i onda smo došli do toga da, pošto smo redovno se viđali, ja sam dolazio posete kod njega, onda kad me ne vidi neko vreme, onda kaže, gde si ti izgubljeni sine, ajde, hoćemo da... I on je bio možda, najveći čovjek kog sam sreo. Mi imamo sreću da se bavimo poslom koji je zapravo igra i Rade je nekako bio čovjek koji je stvarno tu igru čuvao. Onda, recimo, ja kad sam ušao u atelje tamo 93. Ja sam sreo Dragana Nikolića koji je bio moj onako idol i onda sam ja tu negdje, znači meni je posle toga bilo svejedno da li ću u životu sresti bilo kog drugog hollywoodskog ili marsovskog glumca. Ja sam svog idola upoznao i onda sam bio potpuno oduševljen kakav je to recimo bio tip. Ta energija života i dobrote prema svim ljudima oko sebe i prema sceni, prema kafani. Evo sad kad je svirala muzika, ja sećam on je mene i jezdu i kolegi koji smo ušli tu negde zajedno. To posle u bifeu atelja učio kako se lome čaše. Klinci, ne možete da porastete kao u Beogradu da ne znate kako se lome čaše. I onda nam je pokazivao dva, tri načina kako se gospodski lome čaše. I onda sam ja jednom prilikom u Kotoru zaradio sa Čirom, mojim kolegom iz atelja, zaradili smo
kod tog čuvenog tada kafana se zvala kod Šešelja preko puta Fjorda. To je bila čuvena kafana gde se za vreme festivala išlo. Zaradili smo oval ćevapa na lomljenje čaša. I Jano Štot, pokojni glumac. Čovek je držao kafanu u tom trenutku 30 godina i rekao mi da nije vidio nikoga ko je tako šmekerski lomio čaše. A mi smo mu polomili, Boga mi, dobrih 20-ak čaša. Tako da sam zaradio i ćevape na Gaginu školu. I u Engleskoj, i u Francuskoj, čak i oni najgori tinejdžeri, njima mediji serviraju stalno priče o legendama njihove kulture. I ja pretpostavljam da ne postoji ni jedna devojčica u Francuskoj koja ne zna, recimo, ko je Edith Piaf. Ako od nas već imamo drugu, treću generaciju, koju ako pitate ko je bila Rahela Ferrari, neće vam znati. Doći će, ako se nastavi ovako, doće vreme i do Dragan Nikolić, aha, ne znam koji je bio. Ti govoriš o jednoj od najfundamentalnijih stvari vezano za našu naciju, a to je zaborav. Zaborav ne samo pozitivnih, nego i ružnih stvari koje su nam se desile. I mi nikad nemamo tu osnovu na kojoj stanemo i na kojoj se negujemo da negde nešto dalje krene. Nego sve počinje iz početka, svake 2, 3 ili 5 godina, sve se drugo poništava i zaboravlja. Mislim, ima, ne smeju se zaborave ni ti ružne stvari, ni jezive, ni ljudi, a pogotovo ne smeju se zaborave najbolji od nas, na koje smo se svi mi treba da se naslonimo i da pokušamo da odemo dalje ili bar da održimo taj nivo. Ali to je u svakoj sferi, to je ne samo u umetničkoj sferi, to je u tvom poslu, to je u svemu. Zaborav i nebriga se odnosi i od naših puteva do naših, a na posebno do naših ljudi kojih je bilo puno, a sad ih je nekako sve manje, jer ti najbolji odlučuju da napuštaju brod. E, to je onako naša, mislim, tu leži u stvari naša nesreća. Ne druge, siromaštvo ili nešto drugo, to može da se prenebregne i može da se krene nazad, ali mislim, bez ovoga što si ti pomenula, jako mi je drago. To mislim da je jedna od osnovnih naših tuga. Danas odluka da budeš dobar čovek, a mislim da svako može biti dobar, ja bar mislim, možda grešim, je vrlo jedna važna odluka i rizična. Vrlo rizična. Ako odlučiš da budeš dobar, moraš da preuzmeš odgovornost za sebe, svoje postupke i za ono što dobro činiš u životu. To treba. Inače sam video na delu da se u lošem snalaze samo loši. Kad neko dobar pokuša da se umeša u neki prljavu stvar, on propadne, jer to ne može da se snađe. Tačno. A neki demoni, oni vrlo prežive i najgore stvari. Najgore, najružnije nešto što su uradili. Mi sad ne bi da pominjem neka imena, ali ne želim da ih izgovaram. Koji su, eto, preživeli i sve što su učinili, zato što su takvi. Da. I prosto samo treba da, nekako znaš, gde treba da se krećeš, gde je tvoj svet, da se ne mešaš u onaj drugi. Ovo je priča za 3 sata posle ponoći i drugu flašu vina. Pa jest. E, ajmo muziku, ovo što je. Rock me, baby. Šta ćemo? Ajde ti izreći ću sad na ruče. Ajde, šta svi znaju? Ajde, daj ovo iz... Ti to voliš, a volim ja, iz Ranjenog orla. Hoćemo to? Iz Ranjenog orla, šta je to? A, ovo što je Marinko peva? Jel to? Hoćemo to? Kako beše? Izvečerine. Jednom kad se vratiš. To voliš? Tako je, da, da, da. Volim. Voliš. Ali je bilo boli u tim lepim tamnim očima što još ih sanjam noćima. Ja čekat ću te do sitnog sata i nosit ću tvoj dar oko vrata da opet vidim tvoje lice. Mala bela gospođice,
gospodjice. Mala bela. Ostala samo bela fleka. Ja kad slušam ove stare pesme i tako te divne reči, toga više nema. Kad si ti nekad rekao mala bela gospodjice? Pa dobro. Pre 21 godinu. Ti ti, Maro, jel umeš da govoriš lepe reči? Pa pogotovo kad neko napiše za me neki pametan pisac, onda znaš kao med da mi iz usta teče. To je lepo. Odeš tamo da se okružiš boljima od sebe, pa onda i ti ispadneš nekako bolje. Ajde, sad junaci, šta? Pa ko da to nikad niste doživjeli? Šta prvi put? Ajde, pa svako je to doživio. Ko hoće? Nema veze muško-žensko kod mene, samo da se desi. Meni je bilo, ajde ko, Cipi, daj mi svetlo u sali, molim se. Jel sam da tražim ili neko hoće? Ko će? Hoću sam da tražim. Da joj ja što je sad bila glavu, gospođa, ne bojte. Mlado se odbrani ovde, mlado će. Jer ja sam ko hoće. Ko, ja to brzo, cak, cak, idem da prvo. Ko hoće, daj mi, daj mi. Pošto se braća 40, onda pred kraja emisije onda imam pravo da pitam. I postoji ovo što kaže Srećković, kad ti se sve nekako namesti. Postoji period, niz od neke 2, 3, 4, 5 godina u životu kad ti se sve bilo namestio, sve ti onako lepo. Ili još sa nikome nije desilo? Sigurno ima tih faza, samo što nisi ih baš svestan tog trenutka dok se voziš u njima, nego si svestan da kada siđeš sa te faze, onda shvatiš da si bio u njoj. To je čest slučaj sa ljudima. Prokletstvo, čisto. Ali ja imam jednu stvar koju sam stekao isto zrelošću, a ovom nekom novom, ajde, nazovimo je tako, ili nekim boljim uvidom u život, ne kažem da sam nešto sazreo, Bog zna koliko, a to je da baš budem svestan, evo, trenutka sad kad sam kod tebe u emisiji, ja znam da mi je lepo i znam da je to sada i znam u tome tog trenutka da uživam. I znam to da prizovem i da ne kukam nekada kada je teško raditi, a kad je to u stvari, kad znaš da se možda neće ponoviti i tako dalje. Umem da uživam lepotu, to je uživati lepotu sadašnjeg trenutka. To je obično, ljudi prepričavaju nešto što im se dešavalo lepo. Ja ove sećam kad smo ovo ono, pa se kao zajedno smeju, raduju nešto što je bilo. Nadaju se nekoj budućnosti koju planiraju, a ovo sad ti isklizava vrlo često. Ja sad umem da u sada postojim i da sam ga svestan da uživam. Eto, to sam osvojio nekako. To ti je dobra stvar. Jesi ti uspeo? Pa nema pojma, jesam nekad, zanikad nekad. Radi na meni, trudi se. Kako kad uspevam? Mislim, ja se trudim stvarno da nekako, to sam malo pomenuti Rade Marković, nekako pokušavam njega da pokupim, da kad se probudim, pa kad krenu sve neke misli, da to sklonim i da mi prva misla bude lepo je, probudio sam se, ništa me ne boli, dan je lep ili oblačan, ali jes da svi nešto traže od mene, ali dobro je. Lepo je što sam tu i traje to jedno pola sata, sad posle to sve. Nema ti to bila uteha, nije ti to bilo stvarno. To je uteha. Dobro sam ne bolio, nema se teši nego. Učim, još učim. Pa lako. Nek razvučim ja na pola dana, bit će me to. Ne može emisija da prođe bez onih pitanja kao iz devojačkih leksikona. Trenutak najveće sreće za sad u životu. Trenutak najveće sreće, pa svakako kad su se, deca su prva stvar gde si srećen, uloge neke, sad da te ih nabrajem, ali sreća mi je bio prvi honorar, toga se dobro sećam, bila je inflacija, dobio sam neku hrpu koja nije nešto baš pretjerano značila, ali opet bio ne moj prvi honorar. Znaš kako si potrošio? Pa znam, na platovu kod filološkog je bio neki harmonikaš, njemu sam pola ostavio. Jesi. Da. Kao, eto, ajde da me potera sreće. Bravo. Pola sam tu ostavio. Bravo. Da. Za mene isto pitanje. Dobro si rekla, mislim da je sreća da su to baš trenuci. To su baš trenuci. Sreća nije nešto što je neka jako trajna. Možda neko zadovoljstvo je neka trajna kategorija. Bilo je na sreću puno srećnih trenutaka. Mislim da se sa dobijanjem deteta ništa ne može porediti. Mislim da sve što poredimo samo ne može s tim da se poredi. To je jedna kategorija za sebe koju bih izdvojio. Apsolutno ne bih poredio ni sa čim. Ali srećan sam, ne kažem da sam imam trenutke sreće, ali sam srećan što umem ovo što sam ti malo pre rekao. To je da uživam u ljudima koje imam i u stvarima u kojima postojim i kojima se bavim i onako iskreno sam zbog toga zahvalan. Mislim da je
zahvalnost jedna od najboljih stvari koje čovjek može da osvoji, da ima u sebi, da bude zahvalan. To Doga. Donosi Mika, puno sreće. Mika Antić kaže, srećan sam što postojim i još uvek stojim. I ja sam srećan zbog toga, mogu da stanem. A postoji tuga koja je zauvek tu? I to je tuga tako, ima, moraš, da, ali pošto nismo 3 sata iza ponoći, pa nismo, ima, o tome nećemo. Ima trenutaka, nažalost, i skorijih i tako, ali tuga je deo života i nema tu šta, bez nje se ne može i bez nje ne znamo koliko smo srećni u trenucima sreće. I umeš da se nosi ne znamo sa tugom? Šta je belo. Ja mislim da umem. Da. Umeš da se isplačeš? Da. Sve umeš? Da. Imamo takav posao, da mislim, imam neviđenu sreću, znači odeš na predstavu određenog tipa koja ti se namesti u trenutku kad ti nešto pritisne. I ti tako se očistiš da je to nevjerovatno. Bolovi prolaze, glavobolje prolaze, bolesti prolaze dok igraš predstavu. Na mi tuge i sreće, bar ja imam takav utisak, naravno imamo mi život i van pozorišta, ali mi multipliciramo te trenutke zato što ih u pozorištu umnožavamo i onda, eto, to kažu da su stari glumci, kada su već bili stari i bolesni, govorili mnogi od njih, kaže, ja da mi je samo da odigram predstavu 2 sata, da me ništa ne boli. To je tako. I to se stvarno dešava. Tako da su naše tuge i naše sreće su velikim delom vezane za naš posao. Odnosno Timaro, posao. Kako se ti nosiš sa tugama? Umeš? Ili boli? Moram, nema šta. I to je, baš tako lepo rekao Kubura, to te i određuje i formira i tera te, ako ga prevedeš u to, da te tera da imaš obavezu da se više raduješ i da imaš obavezu da dobro živiš, da budeš častan, čestit i tako onda. Mislim, ja svoje tuge prevodim u svoju snagu. Bravo. Eto, to je, ima Simović u Čudu u Šarganu koje ti igraš, kaže, mislim da čak ti izgovaraš to u predstavi, kao taj lik kaže, rana se čovjeku u zvezdu pretvori da mu obasjava put kojim hodi. To je najlepša rečenica koju sam čuo o ranama. Dok čoveku ne vidiš ranu, nemaš pojma s kim imaš posla. Ne. Odličan je taj Simović, pametan dečko. Neverovatno. Pa ćemo mi tako pametno da završimo emisiju. Hajde, evo mi smo s citatima. Možeš i da režeš tu gde smo ovo bili kao pametni sa tuđim mislima. Dobre. Momci, mnogo vam hvala. Hvala i vidimo se na svim tim vašim predstavama i vidimo se naredne godine još malo da pričamo. O nekim stvarima, pošto vas dvojica, onda sam preskočila mnoga regularna pitanja u ovoj emisiji. Za kraj, Timaro, ti si mlađi. Treba se ponese nešto. Ajde. Čekaj, ajmo nešto ves. Moj čale bio taj kafanski tip. On je imao jednu pesmu koju je volio moj pokojni otac, koji je dosta ostavio jedno 2 kuće sigurno ciganima po džepovima. Sigurno. On je imao ono, nisam te se nagledao, nisam te se naljubio, ili izađi iz moje čaše, ili to su neke njegove stvari. Ajde. Noć polako prolazi, ja sedim i pijem, i pijem za tvoju ljubav, i pijem za našu sreću, i pijem za tvoje oči, pijem za tvoju ljubav, jer hoću da se smiri. Izađi iz moje čaše, izađi iz moje duše, jer hoću da te zaboravim. La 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 la